To prve 2 sezone u fenomenalnim odnosima s Baneta bile kada su ga svi otpisali u Zadruzi 2 i niko nije želeo s njim da se druži. Jedina koja mu je dala podršku, pa posle možemo reći i matora pri kraju. A evo Zorica iz svog ugla iskreno budi kao i uvek šta si sve čula i videla do 9 ujutru i kako vidiš ovu celokupnu situaciju od hotela i čestitke ovih. Pre svega dobar dan svim slušalcima i gledalcima. Pa ja ću, koliko je to moguće, malo da uozbiljnim stvar na moj način. Naravno. Iako je ovo sve jako, po meni, neozbiljno, ja ću se prvo izviniti unapred Ivaninim roditeljima, jer neću biti uopšte slatka, niti me zanima, jer ako pošalju decu u reality, treba da budu spremni na sve. I da gledaju i da slušaju šta rade i šta mi komentarišemo. Druga stvar, to što se priča imamo pravo, meni se malo od toga da ne kažem šta, ok, imaju pravo, ali treba imati i obraza. Znači, počet ću od Baneta Čolaka, koji je, rekli su prethodni sagovornici, ništa novo. Da, tačno je što sam i ja rekla, već 100. put, kad su najmanje svi verovali da je on dobar prijatelj, da je dobar dečko, da će ti i koricu hleba podelit će, to stoji. Ali, Bane Čolak, sve i da ne bira sredstva, nije to samo razlog. Sad ću ja izgovoriti ono bez obraza, ali ima pravo. Ok, oni su zavrteli odličnu priču i ja im na tome čestitam, to jeste poenta. U to što oni rade i ja ne verujem, možda malo ima Bane emocije. Ivana, ona prvo ne voli samu sebe, pa kako može da voli i Baneta. Njoj sve drugo prija što on radi, a kome ne bi prijalo, jer to je tip devojke savremene, koja je tako navikla, tezgari, radi, dođe kući, mama, tata, sada dečko i tako dalje. Čeda Čvorak je pokušao od nje da napravi nešto, izvini Čedo, brate, što te spominjem, sam si dao sebi nadimak Čvorak, ali napravio je svraku. Jer ako neko dođe u reality, pa hoće da pravi karijeru, verovatno, i apsolutno su ljudi u pravu, dao je Bog talenat, verovatno je uložen novac, trud, rad, imali su hitove, ona je faktički na nekoj pozitivnoj nuli ulaskom u Zadrugu, kao solo iz te grupe. Umesto da se bavi time i da zna zašto je došla, prvo Bane, pa onda Tomović, pa onda došla je Ermina, pa opet Bane, I Bane, meni se više, Bane je jedan u ovoj priči običan lelemud, isto si prijatelju smešar, pa zna on tamo u zapadnoj Srbiji lelemud, to nek mu bude novi nadimak. Druga stvar, svaka žena koja je iole imala vezu u prethodnim sezonama sa Banetom, otišla je odavde kao luda, zrela za ludnicu, jer on, kao krpelj, ali to je malo, Bane, vidi, nek se ne ljuti tvoja Jasmina. To je ili imaš Edipov kompleks, ili si Edipovac klasičan, tebi treba neko žensko pored koji ima velike sise, ili nema uopšte sisa, ali je bitno da ćuti i da te sluša. Pa nije sve u sisa. Razumeš, pa dobro, a ova ima mozga kao, jel? Ima. Aha. To ti samo misliš. Za mene. A onda, u prošle 2 sezone je bilo sledeće. Bane zavračan, Bane ovračan, Bane omađen. Na kraju Bane sve isprati na kapiju, prijatelju iz ludeše, sve i odiše ko lude. Ova se ošiša. Ova već počela, ne zna ni kad se smeje, gubi kontrolu. To šiša nema veze sa mnom i nemoj da mi upličeš te stvari. I tekako ima, prijatelju. Jer i tekako nema. Onda u momentu kad se ošišala je bila sa Vladom i Gašom u vezi. Niti imam veze s tim, niti me to interesuje. Ti si voditelj. Pa i ova će naći Vladu, jer ćeš joj dosaditi. Samo da ne spominjemo to, molim. Zašto? Pa zato što ako već spominješ, spominje ono što jeste. Otišle i Nena, i Zerina, i Nadežda, isto. Svi su napravili stvari. I ova je otišla, Nadežda prošle godine uzeo Škodu pre mene, tako da... Pa, ali jeste bila diskvalifikovana vratila. Prošle godine smo ti, ja i Bora izašli zajedno. Pazi, šta treba ja da se roknem kao neka Zorica Marković, pa 13. zabole me uvoza, koja ću da se kotira, mogu da izađem i sutra. Ali vidi, prijatelju, nije ovo način, vežbo si jednom, drugi put, treći put, četvrti put, 5. put, nisi uspeo. Nemoj, sad ćeš opet praviš grešku, prijatelju. Ti se ponašaš prema njoj kao da si u braku. Ona se smeje, a u čestitki i tekako je dečko poslao poruku, samo što ti to nećeš da priznaš. I ona je otišla od tebe, a da
a da joj niko nije javio. A ja tebi kažem sada u lice. Druga stvar, radite vi sad šta god hoćete. Vi ste uspeli da zavrtite priču, moj mozak ne dozvoljava da ja više komentarišem nakon ovoga vas, jer niste vi krivi. Vi ste to želeli, vi ste to napravili, vi ste to ostvarili, o vama se priča 7 dana, to jeste poenta zavrtiti priču u realitiju i pričati, nego su se drugari krivi. Koji pričaju? Po ćoškavima, prva ja, pričamo o tebi, komentarišemo slučaj, vi niste situacija, vi ste slučaj, niti akteri. Jedino što mogu da poštujem što se tebe tiče, pardon, svaka ti čast, ako ste niste kresnuli, jer ja mislim da bi to jako bilo najveće razočarenje njenih roditelja kad izađe napolje, pošto se ona predstavljena kao fina devojka, normalna, meni jako draga gledajući od kuće. Kad sam došla ovde, nisam mogla da verujem šta gledam, znači to nije to. Lepo sam rekla, videla sam je na sceni, energija, rizma, pevanje, ima iskustvo, vidi se, devojka je to radila, ali ovo je za nju kanal. Za Baneta je nije, nema veze. Znači, ja jesam da podržim uvek priču koja se zavrti. Loša kopija Marka Miljkovića i Lune, loša kopija svih parova, da se visoko kotiraju. Ja ću uvek podržati to ili osporiti, ali u interesu njihovog plasiranja. Na kraju ispade Mića najgora, Zorica najgori, ovaj najgori, komentarisali, mrze decu, loši misle, a na kraju budemo u pravu. Ne moramo da budemo u pravu. Ja bih voljela da oni do maja meseca ostanu, pa negde maj, jun, jul, nek naprave, brate, svadbu ako hoće, pa neka nas ubede u suprotno ovome što mi tvrdimo. Pošto od te priče nema ništa, znači Bane je lelemu, dones vraka, kraj. Znači tu meni, ja više neću komentarisati. Ja hoću da podržim Baneta u svakom smislu reči, čak i nju. Ali to ide do toliko mere da se meni počelo da gadi, njih ne treba ni da zanima što se meni gadi, ili je meni to smešno, ili je meni ne znam to šta, ne zanima ni mene što oni više rade, dosta smo im dali na pažnji, na važnosti, sad će biti subota novinari, ovo ono, sve je to dobro, prijatelju, i daj Bože da im bude to uspešno, ali ovo je pucanj u prazno. Laku noć, doviđenja. Hvala Zorice, ostavimo jedno pitanje za tebe što ti upravo ima postavila kad samo matora završi ovog matora iz tvog ugla kratko. Ja ću kratko, Bož, sinoć sam pričala, dobar dan, čao drugari, za drugari. Volim da slušam vašu emisiju, ja sam vaš fan, to volim da kažem. A slušajte ovako, ja sam sinoć već pričala, jutro čim sam ustala i Natalija ja smo rekli Banetu, znači jednostavno da ne želimo da komentarišemo više to sve što smo mu rekli kao drugari, rekli smo mu i ja i Natalija. Slušala sam Nataliju, šta je pričala, Boro, iskreno ti kažem, eto 80% se slažem sa njom, ali reći ću samo jednu stvar. Ja Banetu sam otvoreno i transparentno rekla za stolom, čak sam bila onako malo i grublja prema Ivani kad sam joj rekla da je ne verujem. U jednom trenutku sam ja čak Ivani dobacila za stolom kad je počela priča tipa ne mogu da pitanje ono za karijeru, ja nikad ne bi birala između karijere ili ljubavi, baš me briga, ja sam srećna, on me čini, ovaj dečko je za mene najbolji, možete svi da budete... Čak sam pomislila, rekao jebote, možda je počela da se zaljubljuje, ali sam se prevarila na sekundu, tačnije samo sam pomislila, objasnite mi samo jednu situaciju. Čestitke, sve to stoji. Znači, ide kod Natalije i plače, kaže Natalija da je toliko bilo žao, da je najsrećnija pored njega. Da njeni roditelji kako ne vide da je srećna, zašto je to rade, da će ona sada biti nesrećna. Da ona, čak je Natalija jednoj ruke rekla, on tebe uguši. Ja kaže, ja vidim, ja i matora kad priča, pošto mi njemu stalno kenjamo za to, to je nemoguće bilo, ko da istrpi tu psihičku torturu. Evo Zorica da jutro. Ti ne znaš, Boro, ja kroz čepove čujem, evo verujem. Ona će da istrpi. I slušaj sad ovo. Nije mi jasno kako, znači sve to kažeš Nataliji, odeš u hotel, pročitaš još jednom čestitke i doneseš tu odluku. Ja sam rekla Banetu, da li si ikada posumljao kako moguće? Okej, mene je juče dala ona odgovor da ona želi da njeni roditelji, ona u stvari želi da njeni roditelji budu nesrećni. Ovaj ne želi da budu nesrećni, da. Gledaj ovo, Boro, ako je, ti znaš kakve su ovdje svi situacije imali, ako da je njoj toliko stalo i da misli to što je rekla Nataliji, ona bi rekla, razumem moje roditelje, da, ovaj čovjek je bio govno prema meni, ja prva kažem, ja razumem, imaju pravo roditelji da joj napišu to i prijatelji. Brate, ne sviđa mi se isto kao što je sad njena mama rekla meni, ali je na njima da upoznaju Baneta ako ona stvarno to želi i da dokaže da Bane stvarno nju čini srećnom. Kao što sam ja uradila s mojom Sanjom. Ja teta Branku volim kao svoju majku sada, znaš koliko sam plakala, koliko sam bila nesrećna. Znači ona to ne želi, Bane shvati, želi karijeru.
I ima pravo, ja gledam na ljubav drugačije, ti gledaš na ljubav drugačije, ona gleda. Prvo, mesec i po dana ste zajedno, to su meseci, pogotovo u realitiju, da vidiš da li s nekim možeš ili ne možeš. Znači, vi niste, ne znam kako, neka ljubav da se rodila. Možda budeš zaljubljen, ja kod tebe to vidim da si se zaljubio, ali ti, Bane, ne shvataš da ona želi karijeru. Nema mame, nema tate, nema ono. Okej, naravno da je teško, ta podrška porodice je važna. Ali ja ne mogu da shvatim da ti, ja sam stvarno juče pomislila na trenutak da ti možeš da makar pustiš 2-3 dana da vidiš kako će ona da reaguje. A ti ne želiš ni da vidiš to. Ti ne želiš da pustiš. To meni nije jasno, jebote. Kako ne želiš da se odmakneš, da kažeš sada, Bane, znam da ti je teško, ali nemoj sad pustiti. Ti shvataš da je ona tebe sinoć. Ja, kad se posvađam sa Sanjom, želim da dokažem to, da nisam, da ovako, svađamo se, opsujem je slučajno, pa ispadne haos bio, ti znaš. Tu rade ljudi koji žele da rasprave, da dokaže nešto, da me razumeš što ću ti kažem? Nju je boleo kurac, bre. Ona je ovo radila, gledaj, ovako imala mimi kako. Ona je jedno se uzdržavala. Ti kad pričaš, njoj je faca ovakva. Ja mislim da ona razmišlja, šta da radim sad posle, šta ćemo da jedemo. Ja mislim, Bane, iskreno, hoćeš da me ubediš da u onom trenutku, kad je bila priča sa Tomovićem, nije znala da je Tomović na lošem glasu. Tomović je itekako bio na lošem, ali ona radila, ona to voli. Veruj mi, nego prati, kao što rade ovo Mića, što kaže Zorica fanovi, prate reakcije, prate ko će kako da reaguje i u skladu sa tim se ponašaju. Jeste, ti si jako pažljiv, zaljubila se, svakoj djevojci prija ta pažnja, ja to razumem. A ti shvataš šta znači kad je neko zaljubljen. Jednostavno, Bane, samo slep čovek može da ne vidi to. Ja ne kažem da ona nema neke emocije prema tebi, ali veruj mi, znači to se vidi, ta žar, to. Evo, Milica i Bora, koliko smo tu, pa da li jesu, da li nisu, oni, veruj mi koliko ima između njih to. Da, jeste ste vi ljubili, jeste vi bili zajedno, ali u tim postupcima i takvim stvarima ti sinoć si prvi to primetio. Ja razumem da ti očajnički želiš nekoga da vratiš. Ja sam imala ranije situacije ko ono, a sam bila klinka. Razumeš ono, ajde, sidi ti se neka riba pa sad hoćeš da je osvojiš, da je muvaš. Ali kad vidiš da neko, jebote, ona ti je otvoreno rekla. Pritom, što je najgore od svega, kao prešla je i onda sam razmislila sutra ipak neću. Pa puši kurac, bre. Si normalno ti. Ja ne želim nikom... Ne znam, samo ti kažem, Boro, sad sam iznervirana jutros. Evo, Zorice, završavam, gotovo, neću još smaram, gledam njega zato što me on nervira. Nemoj više ni da me pitaš, molim te. Ne želim da pričam. Ja mislim da ti, Bane, ono što meni pričaš, kad ti i ja pričamo, govoriš samo zato da bi tebi bilo lakše da u stvari to uopšte ne misliš. Ja kao prijatelj ću biti tu. Znači, mogu samo da ti učinim da ti se ne mešam, da te pustim na miru i to. Znači, gledaj, ti znaš kad si bio sa Erminom, za neke stvari ja tebe ne mogu da opravdam i ne mogu da te razumem. Da, ti jesi ovo što Zorica kaže, dobar prijatelj, pažljiv. Ja prva nisam mogla očima da te gledam. Kupio si me nekim stvarima kao čovek. Ali to što radiš u realitiju i one priče što su bile, poruke, ovo ono, ja to ne mogu da shvatim. I kraj priče. Ne želim više, stavljam priču, Boro, mislim... Evo, zatvaram ovu priču, mnogo smo dali tema, ali bila je to i glavna tema, pa smo htjeli da... Sami ste krivi, brate, dali ste na važnosti drugo, ja ću samo... Pritom, hotel scena, mislim da je bilo da si ti, Bane, kao da si naučio napamet ono da recituš. Evo, kunem ti se Boro. Pusti to, vidi, suština svega. Ja ne želim nikog da savjetujem, nek radi šta hoće, baš me briga. Mogu da iznesem ili ne iznesem svoje mišljenje. Ja sam moje sinove vaspitala da budu pošteni, da ne kradu, ne lažu i ne foliraju. Folirante provalim, i tako dalje, tako da je u meni ovdje potpuno jasna stvar kao dan. Čestitke koje su stigle, ok, sve to stoji. Međutim, jedna čestitka je problem. Ja sam sedela na dnu stola, preko puta njih ovako i posmatrala. Rekla sam Banetu, budi gospodin, nemoj da reaguješ, nek uradi samo šta god hoće. Drugo, on je pozeleneo kada je čitao, ako i ne bi, međutim, ljudi su rekli istinu. Dalje, kada je stigla, sve su od roditelja kratko i jasno. Jednom sam te opomenuli, drugi put nećemo. To je meni jasno. Jedna čestitka je problem. Ne znam da li je, ja mi sumnjam da je menadžer, da se javio njen bivši dečko. U kojoj čestitki ne znam. Od tada je Ivana Krunić stala i od tada je rekla ne, sve ovo što sada radi, i sažaljenja da pričaju, da budu u kadru. Nije mi jasno to. Samo se kadrirajte. On
onda on uopšte nije raskinuo s njom. Ma kako ona s njim raskidanje, raskinula, Milice, a on pusti, s njom ma nije. Ma nema Ok, od to toga su ništa, sve- ovo je sve sada gluma da bi nastavili priču dalje. Kako bre, druženje bre, Milica, Evo- ko može da se druži kad je bio u vezi, ne zajebava. Proći će i Idemo oni, se napolje ovom momku. proći će i oni još Kad je jednu Milan nedelju komentarisao. dana, bre, kao što su prošli mnogi. Evo ti ovaj, žena, vara, ovo, Tomović, trte, mrte, 6-9 poza, tajac, gde su? Nigde. Tako će se desiti sa njima, dok Bane možda ne uplovi u neku drugu. Juče kad sam videla ženu, bre, ogrnula ćebe. Zoko, samo kratko da odgovoriš na pitanje, evo odmah, idemo odmah na pesmu. Ogrnula od Mime, ćebe, molim ko ti, da si Nuno. bolestan, Zoko, ovako hodaš, ko utvare dve. pitanje A kad ne, smo već tu za zajebala. tebe, od Mime za tebe, jedno pitanje, možda Zoko samo kratko da odgovoriš, kaže Ko je, bre, Zoko, Mima Miroslave. Ma ne znam više, Mima, Kaže, Nina, Zoko, zašto Nana, sve Nina, devojke Nana. koje Candy muva pričaju da ne osjećaju sviđanje sa njegove strane? Da li on to nešto krije i radi sve zarad opstanka? Ma ne mislim ja to. Mislim, Mimina, pitanje su prvo- danas stvarno Prvo nisam se bavila Kendijem i njegovim devojkama. Ja ne vidim ovde devojke za Kendija. Kendi je vrlo pametan dečko. Radi u radiju, vodi taj radio odlično sa Pandom. Ja sam se prošli put zezala da je bila nije Naravno, loša. naravno. Mislim da bome. I razlikujete ste dobri stavove. Međutim, Kendi je vrlo specifičan. Mislim da je iz dobre porodice, lepo vaspitan momak. Ne treba njemu devojka radi opstanka. Podržavam njega i Marijanu. Slatki su vizuelno. Iz istih krajeva Evo, su podrška mentalno se radi razumeju Amnesije. da bome. A što se tiče devojaka, ja ne znam, brate. Prvo treba da vidimo vrlo diskutabilno, prijatelju. Ja ne znam čime se ko ovde bavi. Status, zanimanje, Saznaćemo. znanje. Hoćeš saznati? Saznaćemo Ko brata te molim. Jer vidi, ja više ne znam kome šta da, kako da kažem, s kim kako da razgovaram i da priđem. A onda će opet biti ja ogledaj ove veštice kako napada decu. Deco, došli ste u reality, dobrodošli u pakao. Hvala Sanja, vam puno. molim te, ćao ljubavi. Idemo, Bane, na hit Molim vas. nedelje. Šta je hit nedelje, Bane? Sve, mislim, moju decu. Jebi ga, Bane. Šta hoćeš? Ako želiš dalje pakao, nastavi. Ma ja radim ono što Evo, me upravo osjećam, stiže ajde, me čeka mnogo pakao. poruka iz Mnogo južnog dela Srbije stiže. poruka, mnogo glasova. Mislim da si prosto 100